Gagi Đogani se uključio u live na svom Instagramu kako bi se malo družio sa pratiocima. Kako to obično biva, fanovi postavljaju pitanja, Gagi odgovara, ali je upozorio da ipak negde povlači crtu. Jedna je zanimalo kako su i što rade Marko Milković i Luna Đogani, ali Gagi nije hteo o njima da priča. Odmah na početku da vam kažem za Lunu i Marka da su na odmoru. Dobro su, ne postavljajte pitanja za njih, ne bih da pričam o njima, rekao je Gagi pa dodao. Kada je video da pitanja odlaze u pravcu Anabele. Ni o Anabeli ne želim da pričam, i ona je na odmoru.